Ok, desilo se nešto neverovatno. Desilo se nešto što se nikada u životu nisam nadao da će da se desi. Ovaj klip će bude opušten. Kao i uvek, znate, kada hoću da pričam sa vama i uvek napravim neki opušten klip bez seckanja i to možda bude seckanje u ovom klipu, zato što ću verovatno milion puta da se sjavim dok pričam jer sam mnogo uzbuđen, iako mi se ne vidi to po faci, da? Ali da, hoću danas, na današnji dan da pričam o nečemu što sam danas dobio. Radi se o jednoj materijalnoj stvari, ali nije to sa materijalna stvar kao nešto skupo ili nešto, nam pojma ni ja, već je igrica. Jedna obična igrica. E sada, postoji priča iza te igrice i htio sam jednostavno da ispričam. Izbacio sam Facebook status 1, imate na mom profilu, privatnom Facebook profilu, to je on je sad public, bio je privatan, a sad je public. Izbacio sam jedan status. Šta mi se dešava u životu 2010. godine, kada je izašao Assassin's Creed 2. Da počnem iz početka, šta se desilo i zašto sam izbacio ovaj status. Od kad je Assassin's Creed 2 izašao, ja sam bio zaljubljen u Assassin's Creed serijal. Ja sam Assassin's Creed 2 prešao više od 7 puta. Ja mislim da je 7 ili 8 puta. Također i Brotherhood prešao dosta puta, Revelations, cela priča Ezia Auditoria da Firenze, ja sam obožavao. Znači, obožavao sam ceo koncept, ceo smisao cele te priče. Jednostavno, napravili su je perfektno. Ubisoft je napravio tu priču perfektno, cele te igre. Ali u početku, kada sam hteo da igram Assassin's Creed 2, normalno, para nigde, skinuo sam tu igricu kroz nekih možda 3 ili 4 dana, skidala se 50 kilobajta u sekundi, ja mislim. Bira je oko 6 GB, skinuo je normalno sa nekih piratskih sajtova i nije bilo kreka. Čali mi je rekao, ako nema kreka, ja tada još nisam ni bio toliko upoznat s igricama, ja sam više ono, voleo Čale instalira, Medal of Honor, nemam pojma ni ja to igram, baš mene briga, sada ja biram koje ću igrice. Ali Assassin's Creed 2 sam gledao dosta na YouTube-u i ona se meni previše svidala. Čale je bukvalno rekao meni da nema šanse to da se igra, jer nema kreka, ne može to da se igra. Ono što ja nisam znao da ta igraca uopšte nije ni izašla za kompjuter još. Izašla je neka verzija kao, ali krek još nije postojao za kompjuter. Izašla je original verzija, ali kreka nije bilo. Tako da ja nisam mogao normalno da igram. A svi znamo koji krek treba, Skydraw ili onaj Razor 1911, ne mogu sad kako se zove. Nisam odavno krekovao igracu. Možda čak neki od vas i to koristi i nemam ništa ono protiv toga, mene baš briga krekovana, ne krekovana, ja čak i dan danas kada hoću da igram Outlast 1, ja skinem krekovan. Zato što, zašto da bacamo pare na igracu kad nema ni multiplayer, nema ništa. E sada, šta se desilo, ja sam skinuo tu igracu i upalio je, bez kreka, bez ničega, upalio je istog trenutka i šta se desi, kada uđemo u igracu, desi se jedna scena, napravim nekoliko koraka, treba da legnem ovaj Animus i pređe ono preko lica kao i tu je beo ekran i tu se završi. Tu jednostavno igrica ne ide dalje. Kao da više nije učitan. Samo je beo ekran i to možete da gledate do sutra. Ja sam čekao sat vremena ispred kompjutera da to krene dalje, ali nije krenuo. Čale, također bili smo u Požarecu, tražili ljude koji mogu da nam pomognu sa krekom i sve to. I bile su ove prodavnice koje prodaju te skinute igrice, krekovane već i sve. I oni su nama rekli da kreka još neće biti, da još nije ništa najavljeno, da će da izađe, tako da nemaju pojma ni oni kada će da izađe to. I šta se desilo? Ja lepo odlučio da pokušam još jednom, da gledam na YouTube-u, da vidim da li ima neki tutorial. Čale je preko noći gledao neke tutoriale, ja mislim, išao je po forumima i našao je da mora nešto po host fajlu, sad ne znam da li znate, to je file System32, treba da se ubaci nešto za Ubisoft, da se blokira valjda kontakt sa Ubisoft serverima, da može da se da se to prevaziđe. Čale je to uradio, pritom je skinuo jedan save game, ja mislim, ne mogu da se setim, šta je tačno uradio, uradio je više stvari i jedna od tih očigledno da je proradila, i mislim da je to bio ipak save game, zato što je krenulo od neke 10. misije, nije krenuo malo od početka, nego neke 10. i 11. misije, gde već imate ono Assassin's Creed odelo, sve full. Ali meni tad nisu bile važne misije, meni je bilo važno da imam ono odelo i da trčim po gradu zato što sam obožavao parkour, jer ta igrica ima perfektan parkour, obožavao sam da se penjem po kućama i sve to.
I ja ustajem ujutru i vidim Čaleta za kompom. On je, njegov termin je bio od uveče do ujutru radi na kompu, onda negde popodne ustane, legne ujutru, ustane negde popodne itd. itd. Tako da ja ustajem ujutru, tada nisam išao u školu, mislim da je bila subota, i vidim Čaleta za kompom i on igra igracu. Igra je Assassin's Creed. Ja stao ovako, jedno 15 minuta ne mogu da verujem prvo šta se dešava, jer smo se 2-3 dana cimali, sigurno, i 2-3 puta sam iskidao, po 2 dana sam iskidao. Tako da, bilo mi je stvarno neverovatno, ono, jebote, igra Assassin's Creed, kako je namestio, ga pita, znaš. I on mi nešto priča, ali ja uopšte ne razumijem o čemu se tu radi. Posle tolikog cimanja, nekoliko nedelja, ja sam konačno sad za kompjuter i igrao Assassin's Creed 2. Ja sam se zaljubio sam u to igracu, znači skroz. I igrao sam misije, dok nisam stigao do jednog dela u, mislim da je to bilo, da, u Veneciji, je bila jedna misija gde moram da pratim neke likove. Šta se desi kada uđete u neku misiju u Assassin's Creedu, imate nešto kao neki beli portal na da li je to na zemlji, da li je to na nekom krovu, pa odatle kreće misija, nebitno. I to je bilo na zemlji, ja sam se spustio dole, stao taj portal ne stane i onda sledeće šta treba krene jeste kad scena ili da vam objasnije prati toga, prati ovoga, nemam pojma ni ja. Na kraju šta se desilo, ja uđem u taj portal ne stane i ne dešava se ništa. Znači nema nikog da pratim, nema niko da me juri, nema ništa, cut scena, ništa. I dotle je trajao taj save game i taj host file koliko je radio. Znači taj deo između, znači od 10. do 30. neke misije sam ja mogao da igram igricu i ne dalje. Jer kreka, naravno, kao što sam rekao, još nije bilo. Toliko toga sam prošao tu, toliko sam ja zavolio Assassin's Creed 2, prestao sam da je igram. Nakon toga izašao jedan hack koji je radio i počeo sam da igram iz početka i tu je počela moja avantura sa Ubisoftovim igricama i sa Assassin's Creed igricama. Igrao sam Far Cry pre toga, ali Assassin's Creed je po meni bila ono, ona me bukvalno mnogo, mnogo više uvela u svet gaminga i da zavolim toliko kompjuterske igrice kao, ono, bio je GTA 4, bio je sve to, ali Assassin's Creed mi je nekako bio najjači. I sada kad me pitate koja mi je omiljena igrica ili omiljena priča, definitivno dvojka, Brotherhood i Revelations, mislim da mogu svi sa mnom da se slože da bolje priče nije bilo. Jedino neće se složi onaj sa mnom ko nije igrao, znači od dvojke, Brotherhooda, Revelations. Znači ne da početi od Brotherhooda, nego dvojka, Brotherhood, Revelations. Definitivno ne može niko da kaže da nije najbolja priča ikada. Tako da, to je ta priča koju sam tada podelim sa vama. E sad, zašto sam vam ja ovo ispričao? Zašto sam potrošio skoro 10 minuta da ja pričam ovde o nečemu što mi se desilo pre 7 godina? Zato što sam tada, nisam imao pojma šta je sve ovo. Nisam imao pojma šta je YouTube. Nisam imao pojma da može ovde da pretvorite ovo u posao ili da imate fanove koji će da vas vole preko interneta kao što sam ja voleo neke glumce u serijama nemačkim, kao što, na primjer, onaj Sweet Life of Second Cody, Wizards of Waverly Place i nemam pojma ni ja, kad sam obožavao Selenu Gomez. Ali da, ja sam to su meni tada bili idoli. I baš sam pre neki dan ono pričao sa Janom i jebokom pričamo o tome, jebote, koji su nama su idoli bili, ono, fazon, oni, Second Cody, neki iscrtanih filmova. Ja je bukvalno pitam ono, kakvi idole danas deca imaju? I ona bukvalno kaže, pa nas. Ja tu stanem u trenutku i kažem, jebote, jeste. Mi smo oni koji sada vode generacije. Mi smo vaš Sunđer Bob u našim godinama. Ali bukvalno je tako. Tako da, ili bar neka serija, nema pojma. Naravno, postoji sad i serije i sve to. Mene Disney i sve to smorilo. Ali eto, postoji sada serija, ali nekako najviše deca šta gadaju jeste YouTubere, tako da mi smo, YouTuberi su sada glavna atrakcija sve deci, svih ljudi, i to je jednostavno postao jače od bilo koje serije i bilo čega. Ali da, šta se to kažem, nisam imao pojma o svemu ovome, i posle 7 godina, znači nakon 7 godina, šta se desi? Prošle godine na Gamesconu, na festivalu, moj čale upozna Ubisoft.
Upoznali smo Ubisoft iz Rumunije, mislim da su došli moćali priča rumunski, pa je pričao sa njima. Rekao im je Kosmo, tad smo mi imali nekih 700.000 suba. Rekao im je Kosmo, upoznali smo se, dali smo im mail i nakon 3 mjeseca, u januaru ove godine ili februaru, ne mogu da setim, pre nego što je izašao For Honor, javlja mi se Ubisoft iz Engleske. Javlja mi se Ubisoft iz Engleske i pitaju me za saradnju. Saradnja je bila u tome da ja dobijam pristup igricama nekoliko dana pre nego što izađu, čak neke malo slabije i nekoliko mjeseci pre nego što izađu, da budem pozivan na evente, što sam bio pozivan 2 puta, bio sam pozvan da idem u Francusku ove godine, da idem u Engelsku, na Assassin's Creed Event Origins i na Ubisoft event za Nintendo Switch, mislim, tako nešto. I nisam mogao, nisam imao vremena tada da idem, to je bilo negde na leto. I da, zašto vam sad ovo pričam? Znači, pozvali su me na te evente, upoznao sam tog čoveka na Skype-u, se dopisamo i to. Danas mi se javio i danas je 23. oktobar, 27. izlazi novi Assassin's Creed. Ja sam danas dobio najnoviji Assassin's Creed Origins. Dobio sam ključ za PlayStation 4, Gold Edition, sa Season Passom, sa sve, i evo, skida mi se i mogu da ga igram čim se skine. 4 dana pre nego što ceo svet može da ga igra i da ga kupi prvo, pa da ga instalira i da ga igra. I to mi je sada nekako pogodilo me ta priča, jer setio sam se isto kada sam dobio ključ, javio mi se na mailu, sve, dao mi je tamo neka pravila šta smem da snimim. Naprimjer, ne mogu sada da snimam sve. Ne mogu okrenem da snimam igricu odmah od početka i da pokazujem da, nekoliko dana prije, ali mogu ja da igram, da snimam i onda da izbacim klipove kada izađe cijela igrica normalno, i to ću i da radim. Ali pogodila me ta priča da koliko sve može da se promeni u jednom periodu vašeg života, da pre 7 godina ja sa Čaletom, to je Čale se cima da mi nađe krek za njihovu igricu, i nakon 7 godina ta firma vas kontaktira i da vam njihovu najjaču igricu ove godine koja sad izlazi, njihovu najjaču igricu vam daje 4 dana pred izlazak i kaže: cepaj igre, podržavamo te u svemu što radiš i hvala ti što snimaš klipove o našim igricama i što si toliko pozitivan i sve. I nekako mi je to, ta cela priča koju sam da ispričao, nekako mi je, daje mi motivaciju još više da radim ovo što volim, jer naravno da nije vas i da nije YouTube-a, ja ne bi sada imao kontakt sa toliko ogromnom firmom, pitanje je Ubisoft, ako neko ne zna. Ne bi imao toliko veliki kontakt, to jest toliki kontakt sa njima, i ovo je sve zbog vas, ali kada se setim samo da pre 7 godina mi smo tražili krek za tu igricu koju su i oni izbacili i sve, a sada oni se nama dobrovoljno javljaju i daju nam njihovu najnoviju igricu za džabe unapred. Meni je to neverovatno i nekako mi samo dokazuje, ovo je samo još jedan dokaz bukvalno da ne trebamo nikada da odustajemo od naših snova, jer to je ono što vam od uvek pričam. Ako gurate ka cilju, stići ćete tamo 1000000%. Ovo je mala priča, za neke koji ne gotive toliko i Ubisoft i Assassin's Creed i sve, za neke je to ništa. Za mene je ovo čista motivacija da svako može da uspe. Ja kada bih čuo ovakvu priču, ja nikada ne bih odustao od YouTube-a, ikada, jer je nemoguće. Meni je prvo bilo neverovatno da se uopšte setim toga, tog malog dela u mom životu gde sam počeo da igram neki serijal, neku igricu, zezao se, nije radio krek, čekao sam izađe krek, izašao krek, prešao sam igricu. Nekako. Ali kada sam danas dobio ključ, samo mi je sunulo u glavu: brate mili, pre 7 godina si ti tražio da je skineš krekovanu, a sada ti ta firma čiju si igricu krekovao daje original 4 dana pre nego što izađe. Ili nebitno koliko god dana. Dan pre nego što izađe, na dan izlaska, nebitno. Oni su ti se javili, dali ti igricu. Meni je to neverovatna stvar. I za sve ovo sam ja zahvalan vama najviše. Izvinite što sam vas morio, 15 minuta pričam, izvinite što sam vas morio, ali da, za ovo sam vam ja zahvalan do neba, i da nije vas, ništa od ovoga ne bi bilo moguće.
Vi ste mene učinili jednostavno da budem najsrećniji čovek na celome svetu i da nikada ne zaboravim ono što ste vi uradili za mene, a to je da mi okrenete život na opačke i da mi sve nekako ide na pozitivno i na lepo. I hvala vam ljudi od srca, stvarno ste najjači, stvarno ste kraljevi, zaslužujete ogromnu medalju koja uskoro stiže Golden Play Button, tako da taj klip će biti posvećen samo vama i samo vama i hvala vam ljudi od srca. Ja ne znam više šta da kažem. Ja se nadam da ste vi uživali, ovo je bila jedna mala kratka priča. Volio bih da napravim kao neki mini film, brate, ono, da ispričam sve lepo. Pošto ovo sve bilo ono na brzaka, ali ja to nekako, ne znam šta da kažem. Zaslužujete sve pohvale što ste tu uz mene, što me podržavate, da nije vas, stvarno ne bi bio, ne znam da bi bio. Tako da, hvala vam ljudi od srca. Ja ću ovdje da završim ovaj klip, ako ste uživali, ako vas bar malo ovaj klip motivisao, obavezno ga lajkujte i šerujte ga. Ovo je bila moja priča kako sam stigao od krekovanih Assassin's Creed igrica do samog Ubisofta i do privilegije koje Ubisoft pruža youtuberima i tako to i tako da. Dakle, ne može svako da radi sa njima, što mi je još veće zadovoljstvo, jer ono, ne rade sa svima, ne zovu sve na evente, mene su ove godine pozvali na dva eventa i to su bili dva jedine eventa koji su imali, tako da ja sam blessed što imam tu privilegiju i što imam jednostavno vas da me podržite u svemu tome. Hvala vam ljudi puno, hvala Ubisoftu, iako ovaj klip neće ni da skapiraju o čemu pričam. Hvala Ubisoftu, hvala vama, hvala YouTubeu, da nije vas, ja ne bih bio ovde i zahvalan sam ljudi do neba. Veliki pozdrav, vidimo u sljedećem klipu, budite mi motivisani, pratite svoje snove, jer ako čovjek nema snove, on nema ništa. Hvala puno i rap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